Snimali su još jedan epizod Agarija. Znači, dugo ga nismo snimali, uopšte nismo snimali dugo. Izvinjavam se zbog toga zato što sam bio na moru. Nisam mogo tamo snimam, imam tamo kuću, ali na kompjuter. Samo što kad bi imao. Ali nadam se, pratite kanal i bit će video. Znači, izvinjavam se što nismo dugo snimali. Sve da ne ponavljam. Da mi ne bi posle pisali svašta, kao što su neki pisali. Pogledajte, ostavite. Ne! Dobro. Znači, kao što vidite, snimam sa Bandicamom. Znači, prvi put snimam s njim, zato što mi se action pokvario, ne znam što. Znači, action kaže da mi je istekao neki trial. I jeste, pa moram da instaliram tu verziju. Ne, da mi prođeš. Ne. Dobro. Pogledajte sam imala... Ko nam je skor? 180. I samo ljudi, vidite koliki mi je skor. Znači, gdje piše koliki mi je skor. To mi je mnogo veliko na ekranu i dosta su se bunili njih. Znači, što ti je ovoliki skor i to. Znači, ja ne znam ljudi. Meni je tako dugo, snimam na full screenu i tako. Ne? Da. Snimam na full screenu, ali ne znam zašto mi je ovo. Zato ako znate vi, pišite dole u komentare. Kako mi pojene? Idemo dalje. Mogu sam da ga pojedem. Gotovo. Pa daj. To. Malo sam porastao ljudi. Skoro 40. Nije loše. Ja ću počeli. Koliko snimam? 2,5 minuta. Nije loše. Snimat ćemo oko 7-8 minuta tako. Nećemo više. Zato što posle ove epizode ide odmah Standard Deep, znači snimamo Standard Deep. To će biti epizoda, Ne. Ako vam se svidi, znači taj serijal, like, subscribe, share. I pišite koje bi još serijale htjeli da vidite na mom kanalu. Ja sam htjela da snimam GTA i te stvari, a zanima me kako vi... Koliki su red napravili. Gdje sam stavila da... Zanima me šta vi mislite šta bi volili da snimamo. Ja ću slušam vas naravno. Iako mi to podržava kompjuter. Mislim da hoće. Pojedi. Ne! Beše, ovo se timu. Neću ja zvučati, daj. Sad će se timu... Nadrlja se. Ajde, tišli su. Ajde, pojedi. To! Kakav frajer ušao u mene. Ne! Dobre. Ali ne veze. To. Aj sad. Možeš pomoći. Ja. Znači, nisam završio ispit u streljaštvu. Ne znam da pričam. Šalim se, naravno. Pojedi. Aj bre, što se nisam spojio, mogo sam ga raskuriti. Ali ne veze. Evo ga, spaja se. Koliki sam.
262 skoro. Nije loše. Tamo su. Sad će ovaj da me pojede začas. Beži! Ne može se prepolavi. Bio bi stara. To! Otišao mene. Hvala Bogu. Znači. Ajde sad. Jeee! Pojeo sam polovinu njega. A ne, ovamo. Ne! Kako sam se ispurao, znači. Mnogo loše sam odigrao. Što lado nešto. Ovo nam je posljednja šansa, budemo malo veći. Ne znam kako me onaj pojede. Rastori se na 6 dijelova zbog mene. Ajde, to. Mogu ga pojesti. Mogu. Ne, on mene zama. Ništa, ajde. Idemo dalje. 76 skoro. Sada prilašem. Gledaj, 121 tek, znači snimamo 50 sekundi. 6 minuta 50 sekundi. Ajde sad. Skor nam bio... Ajde. Ne, gledaj kakav je. Ne, zašto ga nisam... To! Ajme, 257 ljudi moji. 250. Znači, sad smo ga pojeli. Dobro. Bješ. Ne. Da li je moguće će? Da, će me opet pojesti. To. Gdje si sad, Mišu? What the fucking man? Gledaj ovo. Majke ti. Sad će me pojest, gledaj. Evo, juri me, znao si. Sad će me pojest. Znači, sad sam mrtav. Ajde, spoj se, molim te. Može se. Ne, ajde, to, bro. To, brother. Gdje si, Mišo? Dođi vamo. 435 skor, ljudi moji. Znači, ekstra. Samo sada nešto ne zuznemo. 558 ljudi. Dobri smo u zadnjim trenucima. Koliko snimamo već? Blizu 10 minuta. Evo ovaj da razbi cijelo. Znači cijelo ga isfurali, brate. A ovi su tim. Bježi ovamo. Bježi od mene. Ne. Sad doći. Ne! Ja, ljudi. Kakvu sam priliku propustio. Ništa na veze. To bi bilo to što se tiče šta je bilo u ovoj epizodi. Bio se vrlo uskoro. Ćao.